I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas pričamo o trenutnoj situaciji. Videli smo juče BTC je probio 25.000, čuvenih 25.000. Zašto je čuveno, šta mislim da će dešavati dalje, koje su neke mogućnosti i koje stvari treba da pratite, pričat ćemo u ovom klipu, a pogledat ćemo malo naravno i chart Bitcoina. Pre nego što krenemo, današnji sponsor je PrimeXBT, kod njih možete tradeovati kripto. Naravno, uspeo sam da obezbedim dva koda, jedan je 7% bonusa na svaki depozit do, ne znam, nekih 7000 dolara čak bonusa možda bude, a druga stvar je za one koji žele malo više potencijalno da traduju, 25% popusta na trading fee. Također, ono što je dobro, vi ste već videli, ja sam već snimao neke stvari, kako se traduje i tako dalje, ući ćemo možda i u to u nekom budućem videu, ali ono što imate je copy trading, to smo spomenuli prošli put, i ono što imate zanimljivo je da imate čak i ovu akademiju gde možete čak i besplatno da vidite neke stvari i da malo se edukujete ukoliko želite, tako da to je praktično isto dostupno preko njih. Ko želi da traduje, dole kodovi sa bonusima, probajte pa vidite da vam se sviđa. E sada, BTC. Znači BTC. Idemo da vidimo šta se tu dešava. Dakle, situacija je jasna. Ono što je ovde vrlo, vrlo interesantno je kako fino izgleda ovaj chart, kako izgleda onako po stepenicama. Zašto? Zato što ovo je nešto najlepše što se vidi na chartu, je da kada probijete resistance, taj nivo kasnije bude support. To je jako, jako bullish i to nam se desilo ovde oko 21.400-500 otprilike. Sada se dešava slična stvar. Sad, ovo je malo ozbiljniji nivo. Zašto? Paja nam se ovaj stari, veliki, ogromni resistance u koji smo upali još od kada je ovo bilo, juna 2022. Dakle, ovo je bio jasan znak da ulazimo ovde kada smo se praktično odbili, ušli smo stvarno u duboki bear i otišli ispod 17.000. Ovo je jako, jako bitan nivo i trenutno smo bukvalno na ivici, ali šta je stvara? Na ovom nivou se spajaju i drugi nivoi. Dakle, imate čak i 200-day moving average upravo ovde i videli smo da smo se juče prilično snažno odbili od toga. Ali šta se ponovo dešava? Ponovo sada ovde, ako ovde izgradimo neki support, to će biti jako pozitivan znak da postoji šansa da probijemo ovih 25.000, jer šta? Ovde kada smo probili resistance, ako nam taj deo bude support, to je prilično slična situacija kao ovde i ponovo može da vodi ka skokovima. Međutim, ono što mene brine ovde, pošto ja ne gledam samo čarta, to je BUSD i količina BUSD-a koja nestaje sa tržišta i evo sada je na 13,5 milijardi, a pogledajte ovaj chart ovde, 16,1 milijardu, sad je 13,5. Ogromna, ogromna količina BUSD-a nestaje. Šta to znači? Pa to potencijalno znači imamo neke informacije koje kruže, kupe sa BUSD Bitcoin, znači to pumpa gore, pa onda taj Bitcoin zamenuje za USDT. I tako neki izlaze iz BUSD-a, pošto BUSD očigledno umire koliko možemo ovde da vidimo. Oglasio se čak i CZ i ono što možemo da vidimo da je USDT povećao svoj market cap, što opet potencijalno govori o tačnosti one malopređašnje informacije, menjanje svega i pravljanje još USDT-a koji je potreban da se sad sve ove milijarde, jel te, pokupe. Opet, mnogo manipulacija tu ima, mnogo stvari ne znamo, jer pogotovo za USDT mnogo se krije i tako dalje, tako da ne znamo baš tu sve, ali ono što je očigledno je trend pada BUSD-a i kaže landscape is shifting, znači menjaju se neke stvari i ja mislim da zbog toga treba biti ipak malo oprezniji nego da gledamo, da kažemo, normalnu situaciju. Treba gledati i ovo što se dešava u pozadini. Nije bitan samo chart u ovom slučaju, nažalost. Sa druge strane, idemo malo vezano za Twitter i za korisne stvari koje možete vidjeti na Twitteru i zanimljivi neki projekti. Prvo da spomenem, na primjer, Magic. Zašto je Magic? Zato što je počeo da pumpa, ja sam se nadao nekom pullbacku, nije se desio i onda sam ušao manje nego što sam hteo i nebitno. Moglo je bolje, što bi se reklo. Ali Magic je šta? Magic je na Arbitrumu i
pratite Arbitrum projekte. Zašto? Zato što još uvek nemamo Arbitrum token. Kada krene token, bit će opšta ludnica, tako da pratite tokene oko Arbitruma. I, na primjer, ovaj tweet može da bude koristan, nije konkretno samo za Arbitrum, ali je ovaj lik konkretno izvukao dosta korisnih informacija i ovo je ono što treba da radite na Twitteru, na društvenim mrežama i gde je suštinski zašto treba da se koristi, a to je za istraživanje, a ne za traženje predviđanja, jel te? Dakle, ovdje imamo nekoliko, ja ću vam staviti dole ovaj tweet pa možete da istražite dalje, ali šta je, na primjer, meni je vela ovdje zanimljiva jer opet je vezano za Arbitrum, tako da i to će biti zanimljivo. Također, ono što vidim da je ovdje lepo radio je da je i tuđe analize ovdje lepo izvukao, tako da ako vam se sviđa, recimo, RDNT, on je napisao nešto malo, aha, hoću još da saznam, pa pročitam, pa odem na sajt i tako se radi istraživanje. Dakle, imamo velu koja bi trebala da bude ponovo veliki dex na Arbitrumu, može biti zanimljivo. Onda, također, imamo i ove stvari, dakle, kao što je Grail, i uglavnom puno stvarno ima projekata na Arbitrumu koji se tek sada pojavljaju, jer se sve više i više novca tamo ubacuje, tako da bit će interesantno. Imamo, naravno, Blur koji je skočio, pojavio se kao veliki airdrop da se nagrade svi oni koji su tradeovali NFT-e, dok su svi pričali da je NFT mrtav. Sad ćemo da ga nađemo, Blur, evo ga. Dakle, opet, rizičan projekat za ulazak sada, zašto? Zato što su mnogo ljudi dobilo airdrop i velika je šansa da će dosta ljudi to dumpovati u početku i onda će posle možda skočiti. Uzmite recimo primjer Uniswapa, isto je bio airdrop, pa je dropovo na početku, pa je posle skočio i tako dalje. Tako da, ovdje imate jako, jako zanimljivu analizu, imate dosta projekata, bit će vam dole, kažem, obavezno čitajte, učite dalje, znanje je najveća stvar i najbitnija stvar u kriptu. A sada, šta ne treba da radite? Ovo sam primetio da većina ljudi rade, a to je, znate, onaj kapo kripto na Twitteru, lik je bio dosta, dosta bearish, čekao je 12k i tako dalje, i sad, pošto se to nije desilo, svi ga prozivaju i tako dalje. I mislim da to generalno nije okej, i mislim da ljudi koji ga prozivaju gube vreme, jer opet očekivali su od lika na Twitteru da predvidi sudbinu, što ne bi trebalo da se radi. Kažem, koriste Twitter, YouTube i sve ostalo za edukaciju, ne budite botovi i idioti koji čekaju da neko drugi predvidi neku sudbinu i onda oni da se naslone na to što neko drugi kaže. Učite sami, tu se prave pare, a ne od kristalnih kugli i tako dalje, i tako dalje. Tako da, drugari, hvala što ste gledali ovaj video. Ako vam se dopao, obavezno ostavite like. Ako imate, recimo, neke zanimljive Twitteraše, slobodno podelite u komentarima. Nekome će biti zanimljivo. Hvala što ste gledali i vidimo se u sljedećem klipu.